Dobro, došli u novi video na našem YouTube kanalu. Danas evo Liza tu spava, njegova mama me pustila u kuću i rekla je da vidim budu. Ja ću odraditi jedan lagani prank. Nećemo ništa, malo ćemo ga udariti da vidimo njegovu reakciju kako. Evo ovdje je njegova soba. Tu je njegova spava. Konje Franke, konje je. Frank. Samo jebem Frank. Franke, konje jedan. Ju. Franke, mamu ti jebem mu. Franke. Ne, dobro. Dobro je, da nemoj Franke. Amo ti jebe. Ja ne mogu da pravi. Konj jedan. Amo ti jebe. Da nis normalna. Koliko uspije svis? Juh, ljudi, to bilo to. Mislio sam da će ovo malo biti bezbolnije. Dobio sam. Dobro, joj. Jes me pukao čovjek. Vidimo se, pozdrav. Jevo ljudi kako izgleda leđa. Ti Liza, ti ćeš dobiti za ovo.